Zapravo naše udruženje dugi niz godina pruža podršku u procesu zapošljavanja Romkinja. Do sada imamo sjeset različitih realizovanih projekta i programa, sve u cilju osnaživanja romske zajednice, odnosno žena iz romske zajednice. Recimo, jedan od meni jako bitnih projekata je projekat u saradnji sa Udruženjem poslovnih žena Srbije. To je višegodišnji projekat koji je zapravo pružao mogućnost obuke i mentorskog rada sa ženama za sticanje veština za različite poslove, odnosno zanate. Tako da, recimo, za nekih 3 godine koliko je trajao projekat, prošlo je više od 100 žena kroz obuke za zanate poput masažu, catering i poslastičarstvo, digitalni marketing. To je nešto što je vrlo aktuelno, a mislim do sada žene iz romske zajednice nisu imale prilike, niti su se ikada susretali sa pojmom digitalnog marketinga, kamoli pa se bavili tim poslom. Obično su to bile mlade Romkinje koje su bile zainteresovane za ovu vrstu obuke i neke od njih su sada i krenule da se bave tim poslom. U stvari, bave se i poslom masaže. Mnoge žene su otvorile svoje kozmetičke salone. Postoji preduzetnice koje su otvorile svoje kafane zahvaljujući obuci iz oblasti poslastičarstva, cateringa i slično. I mene posebno raduje zato što smo u stvari mi kao udruženje uspeli da ih osnažimo da prosto prevaziđu taj strah koji su imale i da se upuste u preduzetničke vode. Ono što sam hteo da kažem da su mnoge od tih žena koje su prošle kroz različite procese naših obuka u stvari korisnice Helpovog konkursa, Redijevog konkursa, ali i programa reintegracije 2 koji je aktuelan u našem gradu i zapravo program reintegracije 2 nudi različite obuke za različita zanimanja, obezbeđuje podsticajna sredstva za preduzetnike i naravno subvencije za pokretanje biznisa ili eventualno zapošljavanje kod poznatog poslodavca i mnoge od tih žena i devojaka koje su dolazile za neku vrstu usluge kod nas su u stvari korisnice ovih navedenih programa.